je život jedna žena što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trak suze moje. Nije život jedna žena što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trak suze moje. Kako sam voleo tebe, zaljubljen beskrajno znaj. Nisi me volela, drugog si želela, i tako došao je kraj. Nisi me volela, drugog si želela, i tako došao je kraj. Zaboravi broj mog telefona, ja novi život bez tebe hoću. Dosta je suza, dosta je laži, ne zovi me kasno noću. Dosta je suza, dosta je laži, ne zovi me kasno noću. Da, lepo počinjemo naše jutarnje druženje. Počeli smo ga li tako kad ikad, ali evo, nastavljamo dobrom pesmom i muzikom. Darko Lazić i Aleksandar Grujičić, dobro jutro. Dragan Lazić. Dragan, tako je, dobro jutro. Dobro jutro. Kako je brat? Super. Pominjemo ga. Super. Pominjem ga namerno. Da, pa dobro, da, normalno. To je moja senka, si... cijel život me prati i tako da... Dobro, to tvoje vreme isto te sada dolazi. Tako je. Čuli smo ove lepe dve pesme, ovo inače vi volite, da. Uglavnom narodnjaci. To je moj fakt. Vas dvojica ste tandem, nastupate li tako? Već 3 godine zajedno. Mi smo školski drugovi od osnovne škole i tako smo nastavili. Mada nismo ni sanjali da ćemo raditi zajedno. Da. Tako. Kad se vratite unazad, nije bilo ni u snu planirano. Pa Sale svira harmoniku dugo već, ja pevam nekih 3 godine. Otprilike. Tako da on je znao da će biti muzičar, ja nisam planirao. Mene muzika, iskreno ti kažem, nije interesovala. Ja sam sasvim slučajno u ovom poslu. Pa dobro, ali da. Lepo pevaš. Hvala lepo. Genetično čudo. Šta kaže brat? Podržavate? Pa, Darko, on je mene i nagovorio da pevam. Bili smo u nekom slavlju zajedno, ja sam sasvim slučajno uzeo mikrofon da otpevam neku pesmu. Kaže on meni, pa otkad ti pevaš? Ja rekao, pa ne znam, ne pevam. Kaže, od sad ćeš stalno da pevaš. I stvarno tako je. Jeste pevali kao deca, niste? Pa Darko jeste, ja nisam. Ja sam ono pevušio za sebe. Tako. Nisam imao nešto ni talenta. E sad, vremenom prakse i to, sad sam postigao već bolji uspjeh. Jeste razmišljao malo da se pojaviš pa, u Zvezdama? Bio sam, Pinka, Granda? Bio sam na Zvezdama Granda pre 2 godine. Ispao sam, nisam bio toliko ni iskusan. E sad, planiram ove godine da se prijavim ponovo. Ja se nadam da ću uspjeti nešto. Gdje vas možemo gledati, slušati, uživati? Četvrtak sad, 7. smo lokal Pukni Zoro Zemun. Onda imamo neka privatna slavlja, pa smo tamo 16. maja, Smederevska Palanka, kafana Čeze. Pa dalje, isto neka slavlja, punoletstva. Dobro, znači rade se, da. Slavlja, da. Stvar dogovora, cene tako, i ostalo. Da. Radimo i privatne zabave i kafiće, klubove. Da. Aleksandre, kako je na fakultetu? Dobro je. Šta ćeš biti kad završiš fakultet? Inženjer zaštite od požara. Dobro, znači gasit ćeš harmonikom, pretpostavljam, neće biti nešto drugo. Pa ne znam, nikad se ne zna, treba imati fakultet. Dosta je muzičara, sve više i više, i
onda ni, da, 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 li će biti, da li će biti posla za sve nas, to je pitanje. Dragane, planiraš neku svoju pesmu da imaš? Planiram. Se radi o tome. Planiram. Ako se prijavim ove godine na Zvezde Granda, najverovatnije da hoću. Ako budem ušao u takmičenje, onda neću snimati pesmu dok se ne završi takmičenje. Jel te prepoznaju? Dok budem u takmičenju. Jel te prepoznaju? Kako na osnovu ne? Prezimena kako i ne? Ličite? Pa vidi, nekom ličimo, a nekom ne ličimo uopšte. Kako kome. Ali uglavnom ličimo ljudima. Možda neki duet? Pa ja se nadam. Da bi tako ja nešto nadam, moglo? To ne bi bilo loše. Da. Da. Hoćemo da čujemo još nešto? Šta ćemo čuti? Može. Može, ajmo ovako. Od... Ja te volim, on te ima. Ipčak Medovski, ja to volim i ajde, možemo zavajte. Tako nešto. Ajde. Ja te volim, on te imam, njegova si već danima. U nadama nekim trajem, da li ti nekad nedostajem? U nadama nekim trajem, da li ti nekad nedostajem? Šta li sanjaš pored njega, koliko mu sebe daješ? Kako mogu to da saznam, da si srećna ili se kaješ? Šta li sanjaš pored njega, koliko mu sebe daješ? Kako mogu to da saznam, da si srećna ili se kaješ? Dva dobra druga, dva prijatelja, u staroj krčmi dugo sedela. I u šašu rujnog vina sećali se prošlih dana, kad su svoju ranu mladost darivali devojkama. I u šašu rujnog vina sećali se prošlih dana, kad su svoju ranu mladost darivali devojkama. Jesi bio sa Darkom na, kada je on bio na takmičenjima, na nastupima, na nastupima misliš li? Uopšte, na nastupima jesam. E, ja sad, htio da povedem mladog brata ili ne? Kako ne, kako ne. Na nastupima bio sam. Sad, pošto često radim vikendom, sad ne mogu da idem, ali išao sam ranije, baš sam išao. To ti se dopalo tada? Kako ne, kako ne. Ja tad, recimo, kad je završio takmičenje, stalno sam išao s njim, pošto ja tad nisam pevao. E sad, kako sam počeo da pevam, iz godine u godinu, sve više i više imam posla vikendom i onda ne mogu da idem sa njim. Jel ali, traže batine pesme da im pevaš? Par puta sam na njegovom nastupu baš otpevao njegovu pesmu i neku svoju ono što volim i to. Imate sličan glas, jel se desilo kada pevaš njegovu pesmu da promisle da je Darko tu? Jeste, imali smo i toga. Mešaju nas pa onda kao, je li to Darko ili nije Darko? Dobro, slični ste, ali se i razlikujete da, glasovno. Da, da, da. Aleksandre, dugmetara, ne klavijatura? Pa, počeo sam da učim sa 7 godina u Pećincima kod profesora harmonike Ivana Makevića. On ima školu, mislim na ovim prostorima možda i najjaču. Otac moj svira harmoniku klavirnu i on je uvideo neke mane klavirne harmonike i uvideo je pravog majstora u Ivanu i on me usmerio da krenem tamo da učim harmoniku i da to bude dugmetara. Da to bude dugmetara zapravo. Hoće još neko poroditi da zapeva, za sada ne ili? Pa ja mislim da neće. Neće. Mislim da bi bilo dovoljno, pošto mi je otac isto muzičar, ja i Darko, mislim da je to dovoljno. Dobro, hvala lepo što ste bili gosti u Jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha. Dođi mi sa jednom autorskom pesmom. Voleo bih da i Darko dođe, doduše on je mnogo zauzet, ali za u budući pozdravi ga čuti, i pitaj ga, voleo bih da dođe. Hvala lepo i srećan put. Hvala i tebi. Hvala, prijatno.